Poslednju utakmicu u regularnom toku prvenstva druge muške lige grupa B košarkaši Pirota igraju sutra u Kragujevcu protiv ekipe Radnički 1950. Naši košarkaši već su obezbedili plasman u play-off, tako da ovaj meč neće imati rezultatski značaj. Bez obzira na to, trener Milovanović je najavio da će košarkaški klub Pirot imati ozbiljan pristup i jurišati na novu pobedu, jer će ova utakmica dobro doći kao priprema za predstojeće doigravanje. Nema rezultatski značaj ni njima ni nama, mi idemo u play-off, oni u play-out, ali je nešto što je nastavak jedne dobre igre, radimo, držimo kontinuitet, tako da ćemo odigrati maksimalno ozbiljno. Vidjet ćemo, očekujemo pobedu normalno. Jako je bitno da je ekipa na jednom nivou koji počinje da biva i prepoznatljiv i nema razloga da to nešto remetimo. Ekipa je kompletna, radili smo i ove nedelje. Jeste termin malo tamo ovamo, ali pošto ide pauza, u nekom dogovoru smo našli, saglasili se po tom pitanju, tako da kažem, očekujemo jednu dobru utakmicu, verovatno je i njima je lakše i oni imaju jako dobru poziciju za play-out, tako da verovatno jedna dobra utakmica. Atmosfera u ekipi je sjajna, kockice se polako slažu i to raduje pred početak play-offa. Mi ćemo iza ovoga imati dva dana pauze, nastavljamo da radimo, radit ćemo i narednog vikenda, nema utakmice. Koliko u subotu ćemo znati raspored daljih utakmica, pa ćemo prema tome korigovati, pojačavati ili šta već bude trebalo, ali svih narednih 8 utakmica iza ove su derbi, to su 4 ekipe sa ozbiljnim ulaganjima, kvalitetom, tako da bit će zanimljivo. Utakmicu u Kragujevcu Radnički 1950 KK Pirot igra se sutra od 15:30. Potom sledi dvonedeljna pauza pred borbe u play-offu i play-outu.